Ćao drage moje, dobrodošli nazad na moj kanal i dobrodošle u jedan lagani tutorial za koji vam neće trebati ni mnogo vremena, ni mnogo truda, da u principu dok ne uvežbate, ali neće vam biti potrebno nešto mnogo materijala, 2-3 senkice i to je to. Naravno ne računam lice, obzirom da tema ovog videa i make-upa nije full face, već i akcenat na ovim iskušenim i blago podignutim očima, koje u principu svima stoje. Dakle, mnogo zdravije, svežije, odmornije delujemo kad su nam oči malo iskušene, meni se jako dopada. I eto, došla sam na ideju da vam snimim ovako nešto, pa ukoliko vas interesuje kako sam došla do ovog make-upa i šta sam koristila, ostanite do kraja uz mene. Ten sam, kao što vidite, delimično odradila, možda čak i skroz, vidjet ću da li ću nešto dodavati. I to svakako nije tema ovog videa, danas želim da vam pokažem eto taj takozvani foxy make-up ili ti efekat podignutijih kapaka i očiju, znači ne kapka konkretno ovog dela, nego prosto celog oka, ali između ostalog i sam kapak deluje lepo i podignuto. Što se tiče baze, koristim MAC Select Cover Up, korektor koga više nema, ja sam ga ugrabila bukvalno pred samo povlačenje iz proizvodnje i prodaje. I tako da mi je ostao jedan, nisam ga ni dirala, imala sam neki tester i to sam koristila, ali vreme je da ga bacim ponovo u upotrebu i u akciju, eto čisto da mu ne bi možda prošli rok. Tako da to nanosim kao bazu i onda posle toga prelazimo na senčenje i da vidite kako da vrlo lako i bez mnogo muke i sa malo proizvoda postignete efekat podignutih očiju. Kao što možete da vidite, baza koju sam nanela je svetlija i namjerno sam to uradila zbog toga što svakako kad je kapak svetliji, dakle kad nanosite svetlije senke na oči, po meni vizuelno se podmlađujete, to jest dobija se taj neki efekat mlađeg izgleda. I što se tiče ovog luka, nemojte uopšte da očekujete mnogo toga, za malo pa ništa. Naravno, ja ponovo tražim nešto sa čim ću da setujem kapke. Paeze puder za setovanje. Eto, to vam je fin puder, često me pitate za fin puder za setovanje, ali ovo je samo setovanje i nikakav baking. Ukoliko volite da bejkujete, zaboravite na ovaj puder. Obzirom da ću naneti samo malo neke svetlije senke, ja hoću dobro da setujem, znači da se ne desi slučajno da se iskrisuje, jer ovdje neće biti nikakvih slojeva. Ovdje je fokus isključivo na ugao oka i to spoljašnji, a sve ostalo ostaje manje više tako kako jeste. Dakle, u tome je i poenta, znači ceo fokus je na spoljašnjim uglovima. Za sljedeći korak treba će vam jedna neutralnija bež nijansa, dakle niti da vuče na roze, niti da vuče na narančasto, znači ništa, apsolutno ništa da nema od sebi što vuče na neku boju, tako da ću ja koristiti ovu totalno neutralnu bež iz Gingerbread palete, zove se Powdered Sugar i nju ću napakovati na u principu celo oko, a onda ćemo posle toga već da radimo na ostatku. Dakle, pakovanje i dodatno setovanje, ako mogu i tako da se izrazim. Za sljedeći korak bit će vam potrebna jedna hladnija nijansa, taupe nijansa. To je nijansa koju možete da nađete uglavnom u nekim hladnijim paletama i dobar primjer za tako nešto je nijansa Rosy Brown iz Sweetest Honey Focalure paletice. Dakle, izgleda ovako. Evo je ovdje. Ja se nadam da možete lepo da je vidite. Paleta je pristupačna, tako da je možete priuštiti sebi. Ukoliko možete da priuštite sebi nešto skuplje, iz Hudine palete nijansa koja se zove Suede.
fenomenalna i ja ću danas bukvalno da miksam obe, eto da probamo kako će izgledati. Tako da na M507 četkicu, špicastija Morphe četkica, uzimam senku i kreirat ću najpre ovakvu jednu liniju na gore. Dakle, uputit ću svoje oko tamo gde želim da bude. Ako imate spuštenije oči, dakle odlična stvarčica je da ovakvim nijansama, dakle ovako hladnim nijansama, sebi podignete vizualno oči. Kao što možete da vidite, već sam ih iskosila. Međutim, ovo je samo vodilja koju sam napravila. I sada krećem lagano da blendam. Znači, bukvalno nežnim, laganim pokretima uzimajte malo po malu senku. Ovo je inače nijansa koja se prilično stapa sa prosto senkama na licu u smislu kontura, pa se samim tim lepo uklapa i u konturu oka. I onda blendam tako što razločim senku na gore i na dole. Ovo mora da bude jako dobro izblendano, znači da se ne poznaje nikakav trag, ali da se vidi da je tu nešto odrađeno, da se prosto ne zna šta. Tako da ću sada ovo izblendati do neke perfekcije što se tiče mojih kriterijuma i onda vam pokazujem i sledeći korak. Nadam se da možete da vidite šta sam postigla, dakle, izblendala sam ovo da se bukvalno pretvorilo u senku. Sljedeći korak, za ovo će mi biti potrebna malo dublja, tamnija brown kastanijansa, ali ja ću ponovo koristiti nešto na hladnijoj strani, tako da iz Too Faced palete uzimam Fox Fur Only nijansu, to je ova senka ovde. I fokusirat ću se također na spoljašnji ugao. Dakle, ovde, što možete da vidite, uzela sam malu, još detaljniju četkicu. U pitanju je Sigma E36, topla preporuka i za Morphe M507, i za Morphe M506, i za Sigmu, zamena za Sigmu je Morphe M562, dakle skoro zapravo identične četkice, samo je različit proizvođač. I kao što sam rekla, fokusirat ću se na sam ugao, a sa ostacima koji su, dakle, ostali na četkici, izvlačit ću također na gore. Možete da vidite razliku, dakle već sam krenula da polako gradim taj odlučujući moment u celom ovom luku, a to je produbljivanje, a da opet bude jako, jako suptilno. Za ovo će vam definitivno trebati strpljenje i blendanje dok ne naučite i dok ne savladate prosto lepo tu tehniku blendanja. Međutim, jako lep rezultat bude i nosiv, praktičan, kao što sam rekla, za sve vas koje želite da vizualno podignete svoje oči. Za sljedeći korak bit će vam potrebna dobra crna senka, da se tako izrazim. Ja ću koristiti Anastasia Beverly Hills crnu senku iz palete Prism. Obsidian se zove nijansa, baš sam je fino potrošila. I šta će vam biti potrebno? Biće vam potrebno da imate jednu lepu preciznu četkicu. Ovo je konkretno Aurina četkica, namenjena
za liner, ja mislim, međutim za onaj precizan gel liner apsolutno nije. Ja sam već pričala o ovoj četkici u nekim novitetima i u stvari kad sam probala sve to, dakle, u testiranju noviteta, ovo nikako nije četkica za izvlačenje gel linera, jako je neprecizna, međutim, pošto koristim danas senku, prilično može da se iskoristi za tako nešto. I šta će biti potrebno? I da probam da malo zoomiram svoje oko i da vidim hoće li se malo bolje videti šta radim sad kad već imam tu mogućnost. E, ovako. Kreirat ću wing, dakle krilce. Nisam vam malo pre rekla, sve što radite vezano za ovaj look, trudite se da se držite što bliže liniji trepavica, dakle ovome što sada ja radim, znači na isti ovaj način. I nemojte mnogo prelaziti na unutrašnji deo oka, rekla sam vam da taj deo bukvalno više uopšte neću dirati. I ovom četkicom ću kreirati liniju linera. Kao kad bi crtavala liner. Kako ćete odrediti dokle treba da vam ide ta linija, da ne biste mnogo spustile. Dakle, kad stavite jednu četkicu recimo ovako, dakle pratite svoju vodenu liniju i kad stavite ovako, znači kako vam se završava donja vodena linija, tu treba da ide i linija linera. Ja se nadam da ste me razumela, što mi je čudno što sam se ovako zoomirala. Možete mi prebrojati sve pore. Tako da ću ja lagano malo po malo, i ukočim creva, lagano malo po malo da napravim taj liner. Napravim liner liniju, a onda ću se posle fokusirati na blend. Dakle, ovako nekako. I onda ću podebljati. Ovako. I sada ću koristeći istu četkicu, bukvalno ovaj liner bez dodavanja senke, razblendavati na gore. Dakle, istom ovom četkicom. Najpre sa njom, a onda ću da uzmem i nešto drugo. Dakle, hoću da stopim ovaj gornji deo, dakle ovu gornju ivicu linera sa ove dve senke koje sam prethodno nanela. Kad sam ovo završila, vratit ću se na najmanju blenderku koju imam, ili čak mogu da, hajde probat ću sa njom, pa ću posle toga uzeti četkicu koja je još manja od ove, da vidim šta će mi bolje raditi posao. Više ne dirate uopšte ovu liniju ovde. Sad, potrebna vam je definitivno precizna ruka. Opet ja gledam gore, treba da gledam ovde. Potrebna vam je precizna ruka da biste izvukle ovako ravnu liniju. Ako ste nesigurni, uvek možete da stavite one trakice. Međutim, kad radite ovako lagano, postepeno, malo po malo, preciznim četkicama, to je ključ, definitivno vam neće biti potrebna nikakva pomoć tih trakica. Ja ih imam, ali želela sam da vam pokažem kako i bez toga može da se. Uzet ću za sam kraj jednu malu, baš malu i detaljnu četkicu, koja je čvršća, tvrđa, dakle kraća i samim tim je i stabilnija. I onda ću izvući ovu liniju, a istovremeno blendam na gore. Znači, poenta mi je da mi se ovo ovde stopi sa gornjim delom kapka, a da ispod ostane jedna lepa ravna linija. Naravno, kažem, držite se lash line-u.
Ovaj look nekako ne, mislim, nema poente, ne želim da zvučim grubo. Trebat će vam definitivno maskara, ali vidjet ćete koliko lepo izgleda sa trepavicama. I koristit ću, mislim da ću koristiti neke prirodnije trepavice, stoga želim da vam pokažem koliko lepo deluje sa nekom prirodnom varijantom trepavica. Zastaću ovdje na moment, krenula sam da radim drugo oko i hoću da vam pokažem razliku. Dakle, vidite, meni je ovo oko malo spuštenije i to je samo ovaj ovdje deo kapka. Ne znam zašto se to desilo. Naravno, nikad nešto simetrično, ali sada ćete da vidite kako ću sa ovom istom tehnikom drugo oko vizualno podići i pokriti ovaj deo spuštenog kapka. Ovaj deo sam završila, jako mi se sviđa kako je ispalo. I sada ću istom četkicom kojom sam nanosila crnu senku, da uzmem ponovo tu istu crnu senku. I najbliže moguće donjoj liniji trepavica utapkavanjem da nanesem, znači ovako nešto. Trudite se da bude što bliže i neću ići do kraja, nego recimo 2/3 donjeg kapka, zato što ću ostatak razblendati. Trudite se, kažem, da idete potpuno uz liniju trepavice da bi delovalo kao da to jeste vaše prirodno oko, znači da niste ništa dodavale, zato je bitno da bude što bliže. I sada ću uzeti još precizniju četkicu, izgleda ovako, i razblendat ću ovu crnu senku. Dakle, potpuno je ubiti što se tiče pigmentacije, zato što želim da ostanu samo obrisi. Dok mi se suše trepavice, to je lepak na trepavicama, ja ću da nanesem malo maskara. Ovo mi je također jako bitno. Znači da nanesete maskaru. Možete i posle, ali je samo bitno da je ima, zato što cijela koncentracija ovog luka je u ovom delu i što je tamniji taj deo, lepše je. A naravno da ćemo nanošenje maskare to i postići. I kad budem nanela trepavice, pokazat ću vam još jedan jako bitan korak za ovaj look. Po meni je bitan. Sada ću da nanesem trepuške. Trepuškice koje sam izabrala su BM Lashes broj 25. Jako prirodne trepavice. Bukvalno mogu da se nose svaki dan. Dakle, najsličniji su nekim prirodnim trepavicama, zato ih i volim i zato sam ih i izabrala za ovaj look.
trepavice sam nanela, međutim, kao što vidite, ovde postoji prazan prostor, da ga tako nazovem, između unutrašnjeg ugla i početka veštačke trepavice, koji me nevezano za ovaj look uvek izluđuje. Ja se uvek vratim ili na liner ili na crnu senku. U ovom slučaju tu nije ni došla crna senka, međutim, ono što će još više ovaj look ukompletirati, osim što malo crna senka pada na sve strane, ono što će još više ukompletirati ovaj look je upravo taj deo, znači da se spoji početak trepavice sa unutrašnjim delom i još malo ću izvući svoj unutrašnji ugao, sam unutrašnji ugao ću izvući, sad ćete vidjeti kako. Evo vidite kako sam ga produžila u odnosu na ovaj. Tako. Završit ću ovaj look jednom kombinacijom na usnama. U pitanju je Spice olovka, mislim da je Spice, jeste. I pastelovim ružem za usne, ali najpre da izvučem konture. Ruž koji sam nanela je pastel, kao što sam rekla, nijansa je 586 Shame, prelepa nijansa za svaki dan, kremast, izuzetan, mislim da mi je ostao još jedan dostupan. I malo ću utapkati da mi se ne bi, da mi ne bi pobegao. I to bi bilo to otprilike. Nadam se da nisam sa crnom senkom završila na sve strane. Sve u svemu, ovo bi bio Foxy makeup tutorial ili ti Foxy Eyes, tako se zove popularno na YouTube-u. Međutim, to je prosto vizuelni lifting oka, delujete mlađe. Sama sam počela pričam kad mi se potrošila baterija, tako da ne znam ni gde sam stala ni šta sam htjela da kažem. Sve u svemu, evo ga make-up, inače sve vrijeme ga imam na licu, to jest poenta je da oči stoje na svom mestu, iako mi se baterija punila sigurno 2 sata. Ruž i sve stoji na svom mestu, ništa nisam popravljala bukvalno, tako da to je to. Kao što vidite, deluje kao da su oči prosto takve, znači samo iskošene, bez neke preterane šminke, šta više, čak i deluje da su bez šminke. Ako vam se sviđa ovaj video i ovaj make-up, lajkujte video, baš mi značilo, pretplatite se na kanal, zapratite me na 3 Instagram profila. Ostavit ću ispod, planiram uskoro da organizujem novu nagradnu igru na Instagramu, tako da eto, bacite pogled na moje Instagram profile i mi se vidimo u narednom jako zanimljivom videu. Ljubim vas. Ćao!